Amonijak iz cisterne u Pirotu i dalje curi. Nadležni kažu da nije u vodi, nije ni u vazduhu, barem ne u nekim prekomernim količinama. Eliksir grupa iz Šapca, koja je vlasnik tereta koji je prevozio voz koji je iskliznuo iz šina u blizini Pirota, saopštila je da još uvijek nije procenjena iscurela količina amonijaka, ali da se pretpostavlja da je u pitanju količina od oko 20 tona. I sad je pitanje gde je iscureo, kako amonijak reaguje u dodiru sa vodom, vazduhom i zemljom. Imaju li građani ovog dela Srbije razloga za brigu? Šta sve amonijak može da uradi organizmu kada se na bilo koji način nađe u dodiru sa njim i da li i na koji način se od ovog otrova možemo zaštititi? U gostima ovoga jutra profesor dr. Dragan Joksović, toksikolog. Dobro jutro i dobrodošli profesor i hvala što ste u ranku. I Nenad Stanisavljević iz infrastruktura Železnica Srbije. Hvala vam mnogo što ste došli. Dakle, mi smo jutro uključivali gradonačelnika Pirota. Recite mi koje vi informacije, umeđu vremenu on je u 10 imao sastanak sa resornom ministarkom za zaštitu životne sredine, Irenom Vujović, tako je. I koje vi informacije imate ovoga jutra, s obzirom da evo nama i stiže izveštaj da Ministarstvo zaštite životne sredine saopštava da su predstavnici Agencije za zaštitu životne sredine izvršili vanredno uzorkovanje i ispitivanje kvaliteta vode reke Nišava i da tom prilikom nije uočena promjena boje i mirisa vode, niti su uočene vidljive otpadne materije. Uzorkovanje je izvršeno u prisustvu inspektora, a nakon akcidenta nastalog prevrtanjem cisterne sa amonijakom na teritoriji opštine Pirot. I kako oni navode, analiza je pokazala da su dobijene vrednosti opštih fizičko-hemijskih parametara, a to su sad svi parametri, da vam ih sve ne čitam, odgovarale propisanim graničnim vrednostima za prvu i drugu klasu kvaliteta površinskih voda. Šta je informacija koju vi danas imate kada je reč o terenu i šta se nalazi na tom delu gde je došlo do akcidenta? Pa evo, najprije moram da izrazim žaljenje u ime infrastrukture Železnice Srbije što je došlo do ovakvog iskliznuća i ovakvog vanrednog događaja i da porodicama nastradalih osoba izjavim saučešće. Ovakve nesreće se dešavaju na svim međunarodnim prugama i u Evropi i u svetu. U ovoj situaciji ono što je bitno to je da je sistem pokazao da funkcioniše i da je zahvaljujući angažovanju svih, počev od sektora za vanredne situacije, MUP-a, hitne pomoći, svih ministarstava, da su sprečene posljedice koje su verovatno mogle da budu i veće. Naše ekipe, stručne službe iz infrastrukture Železnice Srbije su juče prvi put mogle da pristupe i da priđu u lokaciji, naravno u skladu sa nalozima sektora za vanredne situacije. Dobro, šta su prvi pokazatelji, zašto je došlo do nesreće? Još uvek ne može da se kaže šta, zbog čega je došlo. Ja siguran sam da javnost to najviše zanima. Na ovoj deonici pruge, na ovom delu magistralne pruge, železnička infrastruktura jeste stara. Međutim, upravo zbog toga je ograničenje vozova koji su se obraćali između Pirota i Staničenja bila svega 30 km na sat. Ovom prugom je mesečno se obraćalo preko 350 teretnih vozova, od čega 50-ak vozova sa prevozom opasnih materija. Znači, taj železnički saobraćaj se odvio. Osim železničke infrastrukture, uzroci mogu da budu i stanje voznih sredstava, odnosno cisterni, eventualni sastav voza, prekomerna količina amonijaka, odnosno opasne materije tereta koja se prevoze. Sve je to ono što će komisija, zajednička komisija infrastrukture Železnice Srbije i Srbija Karga, koji u ovoj situaciji bio prevoznik, izanalizirati da bi se došlo do zaključaka, određenih odluka i da bi se izvukla iskustva za neki naredni period. Ali čuli ste ministra resornog Vesića, kaže, izvesno je da su razlozi za akcident u lošoj železničkoj infrastrukturi, s obzirom na to da su se na ovoj deonici često dešavale ranije slične nesreće, doduše nije bilo curenja amonijaka, 3 godine se čeka na rekonstrukciju ove pruge. U martu ove godine je raspisan tender, a pare su nam bile dostupne još 2018. godine. Deo sredstava obezbeđuje Evropska unija, a ostatak se obezbeđuje iz budžeta Srbije i to je pitanje o kojem ćemo u budućnosti razgovarati. Dakle, negde je ministar i preuzeo te informacije jesu tačne. Ta pruga je izgrađena još 1886. i 1887. Rađene su samo tekuće popravke upravo zbog toga što su u toku aktivnosti za modernizaciju i elektrifikaciju pruge. Sama činjenica da vi imate prugu na koridoru 10 gde vam je brzina između 30 i 50 km na sat, gde nema putničkog saobraćaja koja nije elektrificirana, dovoljno govori o tome u kakvom je stanju bila ta pruga.
ona je stvoreni su bili uslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja i tačno da su sredstva bila obezbeđena još finansijska sredstva još 2018. godine. Činjenice su, ne može biti opravdanje, ali činjenice su da je od te 2018. godine da je i bilo izmene projektno-tehničke dokumentacije idejnih projekata, da je rađena eksproprijacija, da je sve to usporilo, da tako kažem, taj administrativni deo, početak radova i da će pruga početi da se rekonstruiše i elektrificira tek sredinom naredne godine. Dobra, koja je ovo nesreća po redu na ovom delu pruge? Pruzi, na samoj pruzi Niš-Dimitrovgrad, koju smatramo kao celinu, bilo je prosečno godišnje u zadnjih 5 godina između 2 i 5 iskliznuća teretnih vozova. To je brojka koja je na sreću nije bilo ovakvih akcija, odnosno nije bilo uopšte akcidenata, ovo je prvi put u zadnjih 5 godina, ali bilo iskliznuća. Nekad je razlog bilo, znači, najčešće je bio splet svih faktora, i stanje infrastrukture i propusti ili greške prevoznika, ali to je taj neki prosek iskliznuća koji se činjenica dešava u proteklih 5 godina. Da, i jutros također je gradonačelnik rekao 2 mrtvih, od kojih za sada se za jednu osobu koja nije naš nego strani državljanin ne zna da li je preminula od posledica trovanja ili možda pada sa tog jednog mosta koji je tamo. Sve u svemu, nas sve interesuje, a isto tako kaže da su u vazduhu, da su sve jedinice trenutno u graničnim vrednostima i evo čujemo i ministarku Vujović šta je dala kao izveštaj, dakle da nema razloga za brigu kada je reč o vodi i o vazduhu. Koliko je opasano ovo što se desilo? Ako vam kažem da je amonijak u grupi gasova u kojoj je i hlor, znači iritanci. A da je za vreme Prvog svetskog rata Nemačka bacila na savezničke snage 50 tona hlora iz vazduha. Da je na Licinom mestu, što bi rekli, 2.500 ljudi umrlo, a 25.000 je zarobljeno koji nisu uspjeli da se sklone. Onda vam je jasno kakva je opasnost od amonijaka. Znači, to je iritantni gas koji je u normalnim uslovima gas. A kad dođe u dodir sa... Ne, u normalnim, mislim, gas koji je gas. U cisternama on nije gas, on je u tečnom stanju, jer ne bi moglo ostane toliko. Pod pritiskom se puni, pod niskim temperaturama i on je tečnost. Šta znači iritans? Znači da iritira sve sluznice naše vidljive. To su oči, to je nos, to su usta, udisanje, dovodi do iritacije trakta koji vodi do pluća, zavisno od koncentracije i promene su takve. Tamo gde je došlo do naglog curenja, visoke koncentracije, može doći do momentalnog, da kažem, ugušenja usled podražaja svih funkcija centralnog nervnog sistema. Posljedice kod ozbiljne ekspozicije mogu biti također smrtonosne ukoliko je koncentracija duže delovala, odnosno ekspozicija duže delovala i nisu se vodile određene mere predostrožnosti. Posle nekog vremena to može da se izgubi, peckanje, kašalj itd. Može nastati latentan period između 4 i 8 sati. Meni je dobro, ja sam krenuo na pijacu, u školu i odam sam se srušio i završio. Došlo je do plućnog edema. Više od 50 ljudi je završilo u bolnici. Više od 50. Ja moram prvo da vas podsjetim na jedan slučaj 1998. godine. Nije to kad se pređe most pa Borča ili tako nešto, benzinska pumpa. Šta se desilo? Podsjetite nas. Prevrnula se cisterna sa amonijakom, sa 2,5 tone amonijaka. Preko puta
benzinske pumpe gde je ovaj u stvari udario pa se prevrnuo. Nalaze se autobuske stanice sve za prac prema Beogradu i od Beograda nadalje. U vreme kad ljudi izlaze s posla. Tamo je na licu mesta stradalo dvoje. Jedan je posle 7 dana umro kod nas na klinici, ali je i on, kao što je jedan od ovih u Pirotu, imao hronične bolesti, pa je na stradu. Šta je pisac hteo da kaže? Cisterna koja se prevrnula. Bila je cisterna koju je rešio čovek da se bavi transportom amonijakom, kupio na otpadu cisternu za mleko 2,5 tone, plastičnu, namontirao je na svoj kamionet i radio dok se nije izradio. Zašto ovo govorim? Hemijski akcidenti su, kako reče kolega sa železnice, česti i mogući. Nema ih baš toliko u Evropi koliko ih je bilo, ali su nepredvidivi, mogu se desiti na bilo kom nivou od proizvodnje, transporta do mesta primene. To je toksikologija. A to je deo medicine. A kako naš narod kaže, bolje je sprečiti nego lečiti. I jeftinije i bezbednije. Kako sprečiti? 20 godina sam ja radio na ovim problemima. Organizacija zbrinjavanja o hemijskim akcidentima. I za tih 20 godina nisam uspeo da ubedim državu Srbiju, državu Saveznu republiku Jugoslaviju i tako redom. Ali mi je došao Šojgu, koji je tada bio ministar za vanredne situacije, da vidi šta ja to predlažem i šta ja to radim. Iza njega je došao ministar iz Kine, a ja sam, zahvaljujući tome, obišao svet plaćala mi Svetska zdravstvena organizacija da to prikazujem. A šta ste prikazali? A šta sam prikazali? Šta treba da bude organizacija i kako treba da izgleda organizacija zbrinjavanja u hemijskim akcidentima? Rekli ste razgovor sa, ja sam nešto malo video, razgovor sa predsjednikom opštine. Pitao ga je novinar. Sa gradonačelnikom. Pitao ga je novinar zašto sirene nisu se oglasile. Pa nisu se oglasile jer uzbudili bismo narod, nismo im objasnili da sirene za ovake stvari mogu da budu pip-pip, ako je rad, to neće biti ne za ovake, ne za ovake. Prevencije nema. Prevencije nema ni za jedan slučaj eventualnog hemijskog akcidenta koji se može dogoditi. Pamtimo da je od Pančeva do Barića kroz centar Beograda su išle cisterne hlorom. Pančevački put, pa iziđu gore do Grobljanskog ulicu, ili već kako se zove, skrenu u Beogradsku, odnosno ne u Beogradsku, nego pored Skupštine, sednu u Takovsku i onda putuju do... Nikome to nije smetalo. Imali smo, ja kažem, ja sam ateista, ali izgleda da ima Boga. Uvijek je pomagao u takvim situacijama. Ali evo sad smo došli da platimo cenu. I to će nam se dešavati. Dešavat će nam se jer ne vodimo računa o osnovnim postulatima kad su u pitanju hemske. Šta je ovde trebalo da se uradi drugačije? Šta je trebalo? Da. Pa prva stvar je, evo to, pruga, nema prevoza. Vi ste pod rizikom. Nema prevoza. Stavite one kanadere pa iz njih točite amonijak, mislim, lupam, ali otprilike. Ne može tom prugom da se vozi. To košta. I sve ovo košta. A može da košta mnogo više. Ljudski život je skuplji od 10 km. Iluzorno je govoriti. Naravno. Od koliko pruge. Sve drugo, organizacija. Ja ne mogu da razumem da koliko
prošlo 24 sata, više. Više. Od kako curi amonijak. Slušam, juče pravi se komisija da se vidi kako će da se zatvori cisterna. Sad se komisija pravi. Kod nas u vojsci je važilo pravilo, kad hoćeš nešto da zabašuriš, formiraj komisiju. Dobro, a šta bi trebalo da se uradi, profesore? Znači, sada na terenu curi i dalje amonijak. Sad nema šta se radi, nego da se uradi ono što jeste. Prevencije više nema, dobro. Amonijak curi pa curi. Kako se prilazi sada? Kako ljudi, jel postoji oprema neka kojom može da se priđe na lice mesta? Evo kaže kolega da su došli stručnjaci sa opremom. Da li su to izolaciona odela ili su neki vojnička maska ne štiti od amonijaka. Ili ovo što vidim na televiziji, građani nose ove krpice, maske za COVID. Ako već treba nešto da se zaštiti, vlažna maramica, zavoj gaza, da bi se sprečio ulazak amonijaka u pluća. Ova vlaga će ga zadržati, stvorit će se ta neka, uslovno rečeno, korozivna substanca koja će ostati tu. Jer kad amonijak uđe u pluća, šta se dešava onda? Pa rekoh vam, korozivne promene, nagriza plućne vodove i može dovesti do edema pluća, do smrti. To nije dovoljno. To je više nego dovoljno. To je više nego dovoljno. Dobro, ali čekajte, dakle, šta je sada procedura, recite mi, za rešavanje situacije na terenu? Prošlo je, evo, kao što kaže profesor, više od 24 sata. Ko sad izlazi na teren? U situaciji kada, znači, za početak mora da se za te ljude, da oni budu bezbedni, koji prilaze do samih cisterni. Šta je procedura? Kada se bilo istoči amonijak ili iscuri, to je sad stvar stručnjaka koji se upravo time i bave, zadatak infrastrukture Železnice Srbije koja ima pomoćni voz upravo za takve namene je da sve četiri cisterne koje su iskliznule vrati na kolosek. Znači da se najpre one cisterne koje nisu iskliznule odvoje, razdvoje i odvezu dalje. A dakle, sad ništa nije dirano? Sve onako kako je i bilo u nedelju? Za sada, tako je. Za sada ništa nije dirano. Znači, kada se te četiri cisterne podignu na kolosek i istoči amonijak iz ove koja je iscurila, procenit će se i u kakvom su stanju preostale tri, u zavisnosti toga da li treba pretočiti amonijak ili one mogu tako da se transportuju, i nakon toga predstoji popravka pruge. Sve to će sigurno trajati nekih desetak dana. Dobro, a ko čini ekipu sada i kakva je procedura za čišćenje tog terena? Za čišćenje tog terena, što se tiče samih cisterni, oni su vlasništvo Eliksira. Eliksir ima tehnologije za pražnjenje. Da, i oni su rekli da su oni poslali u pomoći svoju ekipu. Tako je, svoju ekipu, i oni će i proceniti sa tim amonijakom da li će ga pretočiti u neku drugu cisternu, da li uopšte na terenu postoje mogućnosti za tako nešto, da priđe neka druga cisterna, da se to pretoči, ili će se jednostavno sačekati, da tako kažem, to je sad stvar stručnjaka koji su izvan železničkog sistema. Dobro, da procene znam, ali pretpostavljam da vas interesuje. Naravno, da naravno, pitam, pa da. Naši ljudi su stalno tamo. Znači, oni čekaju dalje instrukcije, prvenstveno sektora za vanredne situacije. Eliksir je taj čije su cisterne vlasništvo, koji će se baviti amonijakom, da tako kažem, točenjem amonijaka u drugu cisternu, ukoliko za to postoje mogućnosti, i tek nakon toga može da se pristupi dalim aktivnostima. A na nivou infrastrukture i na nivou ministarstva još uvek nije ili se ni ne razmatra odluka ova o zabrani prevoza dok se ne rekonstruiše sada, taj deo sada železnice. Sada je tamo i tako materija. Železnički saobraćaj zatvoren. Dobro, sada tamo, ali kažete 10 dana će biti potrebno. Biće sagledano to u tom narednom periodu od tih desetak dana da se vidi šta će se preduzeti, šta će biti naredni koraci. Mislite da bi to bila pametna odluka ili... Pa, mesečno to je stvar saobraćajnih stručnjaka koje zaista i naravno resornog ministarstva koje zaista tu moraju ozbiljnu i odgovornu odluku da odnesu, da donesu na osnovu svih informacija koje imaju. Kažem, tu su vozovi išli 30 na sat, ali su saobraćali. Mesečno je tu saobraćalo preko 350 vozova tom prugom. Mora da se, nakon što se cisterne uklone, nakon što se popravi taj deo pruge, da se ponovo uradi procena i da se vidi kako i šta dalje. Profesore, samo mi recite za kraj, dakle, kako se čisti sada? Nema šta se čisti.
Amonijak koji je tečan, on je otišao u zemlju. Amonijak koji je ispario, on je otišao u vazduh. Ako počne da duva vetar... Onda je bila magla, pa se on zadržao... Kad počne duva vetar, razjurit će ga. Kad bude počela da pada kiša, spustit će ga dole, bit će kisela kiša i imamo opet štete. Poenta je, ostavimo amonijak kako deluje na ljude. Kako možemo da sprečimo da taj amonijak, ovo što, to je upravo ono o čemu ja pričam. To nije naš resor. Treba napraviti ekipu, komitet, ministarstvo za hemijske akcidente. U zakonu o vanrednoj situaciji nigde se ne pominju hemijski akcidenti. Piše jedan mali pasus. Ako se dogode, rešavat će se prema... Evo, nek se rešava sada. Koliko će da traje? Curit će amonijak dok ne dođu stručnjaci da eventualno zatvore. Pa znam, ali ako curi i dalje, dakle, on je i dalje u zemlji, u vazduhu. I dalje u zemlji i vazduhu, da bome. I koliko mu treba vremena i kako se uopšte čisti... I koliko mu treba... Da, ja vam opet kažem, nema šta da se očisti. To će da ode u zemlju. Ako mislite da se nešto opere, napravit ćete od toga amonijum hidroksid, koji je isto tako vrlo opasan. A ovi iz Šapca su rekli da pretpostavljaju da je do sada iscurilo 20 tona. Koliko staje u cisternu? 45 tona je bilo u svakoj od cisterni. 45 tona. Znate šta je 45 tona amonijaka? Katastrofa. 20 tona je već iscurilo. Da završimo s tim. Dajte što pre da ga začepimo. Ili da probamo da ga iznesemo. I moram da vam kažem to. U ovom poslu ne ministarstvo ekologije ili železnica pripada saobraćaju ili ne znam kome. To je društvena obaveza. Tu mora da učestvuje ministarstvo policije, ministarstvo zdravlja, ministarstvo, ne znam da li postoji rad socijalno već ko zbrinjava ljude. Postoji. Ministarstvo vaše informisanja. Vi ne možete da nađete pravu danas, pogotovo. Jedno ne pišu jedno, jedna televizija piše drugo, ovo treće, a mi treba da smišljamo šta je i šta nije. Na RTS-u imate toliko malo informacija o ovom događaju da ste prinuđeni onda da birate po... Ne biram, ne potrebe da biram. Pravilno informisanje. Pravilno, nekad je bila civilna zaštita, pa setite se Avrama. A jeste, ali samo mi recite, u tom pravilnom informisanju, šta bi trebalo da bude i kako glasi vaš savet za građane tog dela Srbije? Sada. Sada. Ovi koji su u Pirotu, ako je verovati merenju, ja sam imao slučajeve kad sam išao u Bor, jer je bila katastrofa, pa merenje, ne znam, pa sam onda video da oni mere celu nedelju, onda naprave prosek. Ovaj jedne kupus, ovaj meso, sarma. Uvek su koncentracije niže. Dok nisam poslao moju ekipu, pa video da to baš nije tako. Kojim je radio laboratorija Rudarsko-topioničarskog basena Bor. Kad je te tuži, kad je... Dobro, razumem, ali u ovom slučaju, dakle, deca ne idu u školu, vraćaju se sutra u školu, je li bezbedno da ljudi šetaju? Ako kažu da nema, ja ne znam koliko je to daleko od grada, ako nema, mogu. Maske, te što nose, ne plaše decu ili ne znam koga, ne trebaju. Oni tamo gde to curi, prvo tu je trebalo isto napraviti evakuaciju. Transportna preduzeća služe. Ali to sve treba uvezati, Jovana. Da, pa dobro, razumem. Ali, znate kako mi razmišljamo? Ma neće nas. E, pa neće. Neće, valjda nam. Evo, tresnulo nas. Ja se izvinjavam samo sekund, znači tamo je urađena odmah po saznanju, a radilo se u minutama, vrlo brzo je obustavljen, MUP je obustavljao sve ono što je bilo blizu, evakuisana železnička stanica, Staničenje koja je bila blizu, zaustavljen je saobraćaj na autoputu, znači sve to što je bilo u tom najbližem, 4 km je bilo praktično evakuisano od trenutka kada je informacija stigla do vanrednih situacija. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala na...
svim ovim informacijama koje ste nam dali. Hvala vam. Hvala.